Ej, veliki pozdrav svima ljudi, moje ime Srđan, današnjim klipu, ovo je jedan brzi klip, dakle nisam znao ni kamermana, ni stativ, nisam doneo ni ništa, samo sam došao u radionicu da donesem neki šrafciger što sam koristio u kući, i da, video sam, dočekao me prizor ovoga, da, prokišnjava mi radionica, ja sam tu stavio kantu i koja se jako brzo puni. I evo sad pokušujem ja to sve da saniram i da skupim tu vodu nekako. I ovdje sam rasturio fioku jednu od mog stola. Jer se nešto pokvarilo se, razdrndalo se nešto. I ja sam je na nešto tu i ostala na ovoj vodi. Tako da nadam se da neće ona iferica da nabubi sve. I kad sam došao i ovo video, znači došlo mi je da se ubije, ali bukvalno. Sad ovo sve treba pokupiti. To je to za ovaj klip. Ovo je jedan instant brzi klip, tako da šta da vam radim, verovatno se neće ni svidjeti klip, ali ja moram ovo da snim i da vam pokažem. Da. Ovo curi ko ludo, a kiš ovdje već pada, drugi dan ne prestaje, pa ni ne čudim me malo te nešto ovdje, propišno. Tako da idem ja ovo sad sve da skupim i da to uradim kako treba, da namestim kante i sve već, tako da to je to za ovaj klip. Evo me opet. Dakle, ovo sam počeo malo da skupljam lopatom i metlom, ali ono što mene najviše zabrinjava je to što voda kaplji sa neopi. To je kanta, pa je da se vidi, evo gore s neonki kaplje voda. Tako da, to mene najviše zabrinjava je neonke, jel te struja. To, ja se nisam setio da isključim iz struje. E tako, sad smo isti. Sad možda kaplje koliko hoće. Znači, do vikenda ću valjda da osušimo, pa će za vikend biti klip. A ako ne bude, dakle, znate zašto. Nisam ja kriv, vremenski uslovi. Moram ja posle se popnem gore, iznad da postavim najlon tu, na to mesto gdje kaplje, možda neće toliko više. I da teram vodu i odozgo. Tako da, eto, to je to, odoh ja da saniram ovo dalje.